Zdravo drugari, ja sam Lana Fišer i danas ćemo zajedno naučiti šta je to atribut. Ja sam napisala naslov na tabli, a možete i vi u svojim sveskama. Pre nego što počnemo, hajde da se podsjetimo šta su to pridevi. Pridevi su reči koje bliže opisuju imenicu. Ja sam sa sobom donela ovu knjigu, dobro je pogledati i hajde da napišemo što više prideva za nju. Kako je ova knjiga? Zanimljiva. Ona je za decu. Veoma je poučna. Debela je. I stara. Sada ćemo da napišemo nekoliko rečenica u kojima ćemo da upotrebimo ove prideve. Dečak čita. Zanimljivu. Knjigu. Ovo je knjiga. Za decu. I debela knjiga je na stolu. Zaokružit ćemo prideve. Pridev u prvoj rečenici je zanimljivo. U drugoj rečenici je za decu. I u trećoj je debela. Ove reči su rečenični članovi. Stoje uz imenicu i bliže određuju. Oni se zovu atributi. U jednoj rečenici može se naći i više atributa. Napisat ćemo jedan primjer. Dečak čita. Staru. Zanimljivu. Knjigu za decu. Zaokružit ćemo atribute. Atributi u ovoj rečenici su staru, zanimljivo i za decu. Uz imenicu knjiga imamo 3 atributa. I kao što vidite, atributi se mogu naći ispred i iza imenice. Osim prideva, u službi atributa se mogu naći i brojevi. Evo zapisat ćemo jedan primjer u kojima su atributi brojeni. U jednoj šumi